Kako stojimo sa olimpijadom u Tokiju i da li će se ona održati i u ovom odloženom terminu? Svesni smo svi da čujemo razne šumove sa raznih strana sveta vezano za ceo taj koncept. Međutim, ono što nas u ovom momentu jedino zanima je da one počinju kada su zakazane, znači krajem jula. Mislim, osnovno što ljudi moraju da razumeju, to je da preventivne mere ne propisuje samo Sportska federacija i Međunarodni olimpijski komitet, već preventivne mere i te mere vezane za koronu, glavni ko propisuje je zemlja domaćin. Sami sportisti će na početku putovanja morati da imaju PCR testove pre ulaska u Japan. Zatim, na samom dolasku u Japan će takođe imati PCR testiranja.